Služba dečije stomatologije radi u skladu sa aktuelnom epidemiološkom situacijom uz puno poštovanje mera. U ovom trenutku rade 3 stomatologa, dok su 2 na bolovanju. Školske stomatološke ambulante od početka epidemije ne rade, kaže za televiziju Pirot načelnica službe dečije stomatologije dr. Dragana Antić. Dodaje da u ovo vreme jedino izostaju organizovani sistematski pregledi. Radimo tako da primamo akutna stanja, otoke, bolove, znači to se ne zakazuje. Fiziološke smene, vađenje mlečnih zubića, i to se ne zakazuje. Zakazujemo preglede. Ja molim roditelje da pozovu telefonom, već poznati broj 342-218, zakaže se pregled. Ako treba da se radi karijes, da se saniraju neke bolesti zuba, i to se po dogovoru radi. Funkcija izabranog stomatologa u ovom momentu baš i ne funkcioniše. Dobro je ako je izabrani stomatolog na radnom mestu. Znači, prvo pacijenti, roditelji, dece traže izabranog stomatologa. Ako ga nema, primit će ih bilo ko na zakazan termin. Mi smo odlučili da se što manje, u cilju da se ne prave gužbe po hodnicima, s obzirom da kroz hodnike prolaze i bolesna deca, ne COVID bolesna deca, ali drugačije oboljenja. Mi se dogovorili smo se u dečijoj stomatologiji, zauzeli smo takav stav da se organizovana preventiva u ovim uslovima ne radi. Podrazumeva se da kod stomatologa dolaze zdrava deca, kaže dr. Antić, i dodaje da ukoliko na intervenciju kod stomatologa dođe dete sa temperaturom, a pritom ima i stomatološki problem, lekari i medicinsko osoblje sprovode sve neophodne mere zaštite. Stomatologija je takvo odeljenje i takav odsek da su se te mere primjenjivale i bez COVID-a. Znači, i provetravanje, i zaštita, i lična zaštita, i zaštita pacijenata, sterilizacija instrumenta i tako dalje i tako dalje. U ovim uslovima smo se malo prestrojili u smislu masovnih zakazivanja pregleda. Ranije smo radili stomatološke preglede svih srednjoškolaca. Ovoga u ovo vreme to ne možemo, samo radimo na zahtev. Na zahtev, znači uz zakazivanje, samo to. Stomatolozi kažu da je uvek vreme za dobar savjet i za preventivu, koja je pola zdravlja. Preventiva za zdravlje zuba, zna se šta je. Umerena ishrana, higijena, redovnija nego ikada, efikasnija nego ikad, i naravno savjet stomatologa. Može telefonom, možete da dođete, ali pre svega preventivno i odgovorno ponašanje. Služba dečije stomatologije radi od 7 do 20 časova. U dane vikenda dežura od 7 do 19.